12. Evropska nedelja borbe protiv raka grlića materice biće obeležena od 28. januara do 3. februara u organizaciji Doma zdravlja Voždovac pod sloganom Stop raku grlića materice. Srbija je treća u Evropi po broju obolelih žena od ove vrste tumora, a cilj ovih akcija je da se podigne njihova svest o važnosti redovnih ginekoloških pregleda. Jedna od tih aktivnosti jeste tribina Ko zdravi i lepi, na kojoj će se govoriti o prevenciji karcinoma grlića, o HPV infekcijama i uopšte o tim postupcima unapređenja zdravlja žena u vidu preventivnih zdravstvenih pregleda. Tribina će se održati 31. znači 30. januara u prostorijama centralnoj ustanove Doma zdravlja Voždovac, ovde znači u Staničkoj 16 na 3. spratu i bit će praktično dostupna za sve. Osim toga, sutradan, znači 31.1. sprovodimo akciju u našem ogranku, zdravstvenoj stanici Jajinci, u bulevaru JNA 86A, kada ćemo provoditi preventivne preglede u smislu pregleda grlića i uzimanja papa testa i ti pregledi će se obavljati od 13.30 do 19.30. Istog dana organizovali smo i 2 radionice, znači želja nam je bila da to bude interaktivna metoda, da ne bude puko predavanje, nego da praktično mi saznamo povratnu informaciju od strane naših slušalaca i pacijenata.